απαρτίζεται από πολύ καλούς ποδοσφαιριστές, αλλά δεν ήταν, πιστεύω, ποτέ δεν παρουσιάζανε μια ομάδα. Istina je da posljednjih godina mi imamo zapravo veoma dobre igrače, ali nismo uspeli da igramo dobro kao celoviti tim. Za nas je sada i za mene predstavlja utakmicu u Italiji jedan dobar korak u svemu tome, u našoj novoj organizaciji. Pokušat ćemo da sledimo plan našeg trenera i od prvog momenta ćemo probati da pokažemo ono što umemo i da idemo ka cilju, da osvojimo tri boda. Da li želite da vam prevedem? Da, novinar je pitao u kojoj meri je utakmica sa Italijom psihološki uticala na njih da se osete, da ih ohrabri, s obzirom na to da su imali neprestalno poraze. Gospodin Bakasetas je rekao da istina je da ih je ta utakmica obodrila, ali i takođe ostavila jedan gorak ukus s obzirom na to da su imali neke šanse da daju go i da su mogli zapravo da imaju i bolji rezultat na kraju. Ali zato je ova utakmica sa Bosnom veoma važna i oni će probati, bit će skoncentrisani i na rezultat i na način igre. Pitanje se ticalo budućnosti igre, kako igrač vidi, jer je činjenica da su te novine koje se sada uvode, da zahtevaju određeno vreme i da zapravo cilj se vidi negde čak i za dve godine. Kako je nekoliko puta nagovešteno. Gospodin Bakakis je odgovorio da njegov komentar je na to da su veoma zadovoljni što slede taj plan i što slede tu novu filozofiju, da su sada sa igrom sa Italijanima pokazali da su u velikoj meri usvojili taj ono što im govori njihov trener i da je njihovo da to slede i veruje da će imati dobre rezultate.